Gledate jutarnji program. Dobro jutro. Hvala što i ovog utorka dan počinjete uz jutarnji program Radio Televizije Srbije. Ja sam Ivana Milenković i pozivam vas da ostanete uz ekipu naše emisije do 11 sati. Prvi dan novembra obeležilo je lepo i sunčano vreme, ali nam danas stižu oblaci i kiša. Tu je i mrak, već oko pola pet popodne. Međutim, ove nedelje, uprkos padavinama i tmurnom vremenu, uživaćemo u prijatnim temperaturama, ali kako kalendar odmiče narednih sedmica, svakako biće hladnije. Činjenica je da novembar volimo iz više razloga. Dakle, to je mesec slava, značajnih istorijskih događaja, lepih i raznovrsnih boja prirode. Čuveni pisac Albert Camus govorio je da je jesen drugo proleće, gde svaki list je u stvari cvet. Od pre nekoliko dana prešli smo i na zimsko računanje vremena, svi će sat ranije nego prošle nedelje, jutros za oko 15 minuta. Pa se nadamo da se lakše budite. Naši reporteri su odavno budni i već su na terenu. Dobro jutro želim Tanji Zindović u Beogradu i Vesni Lazić u Jagodini. Tanja, kako je jutros u našem glavnom gradu? Pada kiša? Dobro jutro, hladno. Tanja, hvala na ovim prvim informacijama iz našeg glavnog grada. Mi se iz Beograda selimo u Jagodinu, tamo je Vesna Lazić. Vesna, dobro jutro. Kako je u Jagodini u ovim trenucima i kako se stanovnici tvog grada pripremaju za predstojeću zimu? Dobro jutro, želim iz Jagodine. Vesna, Tanja, hvala vam. Mi se vidimo još tokom ovoga jutra. Bili su to Tanja Zindović koja nam se javlja iz Beograda i Vesna Lazić iz Jagodine. Eto, iz Jagodine, eto, u oba mesta, dakle, pada kiša. A ovog 2. novembra temperature se kreću od 1 stepen u Požegi do 12 stepeni u srcu Šumadije, odnosno u Kragujevcu. U našem glavnom gradu trenutno je 11 stepeni. Da čujemo sada kako će biti do kraja ovog utorka, ali i narednih dana. Oblaci koji su tokom noći Alpima doneli obilne padavine brzo se premeštaju na istok. Do Srbije su stigli u ranim jutarnjim satima i sada već ponegde ima kiše koja je prognozirana za veći deo prepodneva. Kasno posle podne ta oblačnost izmešta se dalje na istok ka Rumuniji i Bugarskoj, pa se u našoj zemlji očekuje postepeno razvedravanje. Stiže i malo svežija vazdušna masa sa zapada i spušta temperaturu tek za 2-3 stepena. Ponovo toplije od srede. U prvom delu dana u glavnom gradu oblaci i kiša, a u popodnevnim satima već razvedravanje. Najviša dnevna temperatura 17 stepeni. Slične vremenske prilike i u ostalim gradovima u zemlji, jer oblačnost odlazi dalje na istok, brzo se premešta preko naše zemlje. U Novom Sadu u najtoplijem delu dana 18 stepeni, u Kragujevcu za stepen svežije, u Nišu najviša dnevna 16, koliko je prognozirano i za Prištinu. Dakle, tokom prepodneva u Srbiji oblaci, kiša mestimično, ali već u popodnevnim satima prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Promenljivo, ali toplo vreme, prognostičari najavljuju sve do petka sa temperaturom daleko iznad uobičajenih vrednosti. Najtopliji dani biće sreda i četvrtak. Ivana? Hvala Biljo, eto, bila je to naša Biljana Vraneš. Čuli ste kakvo nas vreme očekuje danas i narednih dana. A posle vesti u 7 sati naslove iz dnevne štampe komentarisat će Slobodan Zečević iz Instituta za evropske studije. Sada da vidimo o čemu pišu današnje novine. Evo naslova koje smo izdvojili. Broj preminulih 10.000...